A sa mnom u studiju je već Miljana Ristić koja nam dolazi iz Toronta. Miljana je zaštitno lice srpske televizije Serbian Television u Torontu i ima jako dobro saznanje o tome u stvari šta srpskoj dijaspori treba, kakva nam je dijaspora i šta možemo da uradimo da veze budu jače i da recimo se ne dešava da naša deca, posebno u Severnoj Americi, ne znaju ni reči srpskog. Dobro jutro. Hvala što ste došli. Kako ste? Kad ste stigli? Koliko ostajete u Beogradu? Ostajem do kraja avgusta, a došla sam predno dve nedelje. Dobro. Utisci kad dođete, kad se vratite u svoj Beograd? Ja uvek volim da dođem u Beograd. To uradim svake godine i baš čekam taj dolazak i mnogo se radujem. Tako da je meni Beograd u stvari i druga kuća, pored Toronta. Koliko dugo ste u Kanadi, Miljana? Ja sam došla 95. godine u Kanadu. To je bilo kada su uglavnom ljudi dolazili u Kanadu, obično 2000. i 90. Tada nas je najviše došlo i tada se stvorila neka naša komuna u Kanadi. Znači jedno 30. godina. I kakvi su, kada poredite Kanadu pre 30 godina i kada poredite Kanadu danas? Šta se promenilo tamo? Pa, mislim da se generalno promenio život svuda na svetu. Ali mislim da u našoj zajednici, naša zajednica je uvijek bila jaka. Tad su dolazili ljudi, dolazili su puni ideja, naravno sa ljubavi koje su nosili prema svoje zemlji, i tad su se organizovale mnoge kulturne manifestacije koje i dan danas postoje u Torontu, koje su se održale 30 godina kao i neka kulturno-umetnička društva. Evo sad gledamo Srpski filmski festival, to su kadrovi sa vaše televizije, Serbian Toronto TV. Imamo, da kažemo, dve vrste dijaspore. Mi se šalimo kao onoj pesmi Bore Čorbe, a subotom kad narodnjaci dođu, onda idemo pravo u kafanu. To je jedna i to postoji, taj deo. Međutim, sve je brojnija, intelektualno, prilično dobro svesna i kulturno osvešćena naša dijaspora. I onda pravite i te događaje visokih, da kažemo, kulturnih standarda. Pa evo, baš kad govorimo o ovom festivalu, taj festival se već održava jedno 23-24 godine. Nenad Stanković je inače glavni odgovorni za taj festival, koji je nedavno predao svojoj ćerci Nori. I ona nastavlja da se bavi tim festivalom. Ona je u stvari i jedno mlado lice koje će da pokušava da dovede i mnoge ljude koji su mlađi. I taj festival je jako fino prošao. To se održalo na Torontu univerzitetu. A što se tiče, mislim, uvek su nekako u Torontu, bar zato što je veći grad, uvek su te događaji su u stvari uvek bili kulturnog karaktera. Bar što se Toronta tiče, zato što je naša zajednica najbrojnija tamo. Ja mislim da nas ima, zadnji put kad sam pogledala, nemojte da me držite za reč, ima oko 80.000 ljudi sa Torontom i okolinom Toronta. To je kao jedan grad u gradu. Da, mi smo u stvari prvi posle Čikaga, ali Čikago je možda malo starija emigracija. Duže su tamo ljudi, da. E sad, kada govorimo o vašoj srpskoj televiziji Toronto, kako emitujete program? Šta pravite i kako ste dostupni? Ja moram da kažem da naša televizija traje već 10 godina. Mi u septembru ulazimo u našu 11. sezonu. Mi emitujemo naš program jednom nedeljno. To je u stvari originalna emisija, jednom nedeljno na nacionalnoj televiziji Omni. A imaju reprize 3 puta nedeljno. Naša televizija, moram da kažem da smo i 2021. baš nam je drago što smo bili prepoznati i od Republike Srbije, i tad smo dobili Zlatnu povelju za naš rad i naš doprinos u očuvanju naše srpske baštine u dijaspori. Mi se trudimo na sve načine da promovišemo sve kulturne zajednice, kulturne dešavanja iz Toronta, a taj kanal se emituje širom Kanade. Tako da mislim da je za našu dijasporu naša televizija veoma značajna. Bitno je da se čuje naš jezik. Bitno je čak i da mlađi ljudi koji su rođeni tamo, kao što ste pomenuli, nastave našu tradiciju i da im nekako približimo to. Kakve su danas razlike, ili da li su manje razlike? Vi ste otišli u vreme kada je u regionu bio još uvek rat. Da, nema. I tada je Kanada bila nekada, kažemo, zemlja snova za naše ljude.
Time se bavi i predstava Kuća Zvezdara teatra. Ja sam ih gledala na premijeri, fantastična je predstava, to, ta emigracija. Umeđu vremenu razlike su se smanjile nekako, ovde se rat smirio, Kanada ima brojnu drugu emigraciju takođe. Jeste, mislim, to se stvari se promenilo u 30 godina, evo, nekad je Kanada bila pozna po tome što je multikulturalna zajednica, ja i nekako, kada gledam na to, mislim da ceo svet dobija tu karakteristiku. Svi veći gradovi dobijaju tu karakteristiku. Naravno da se promijenilo, ali još uvijek ima nekih razlika koje sad ja ne bih mogla, to su da nabrojim, možda bih i mogla, ali to je način i neki osjećaj, način odnosa ljudi između sebe. Ima mnogih karakteristika vezano za našu zemlju koje su uvijek nekako nama draga i bliska. A naravno, Kanada se dosta promijenila u zadnjih 30 godina, kao i sve što se mijenja. Tako da ne mogu... Brze su promjene. Brze su promjene. U istoriji čovečanstva. Hoću za kraj da vas pitam, mnogi odu u inostranstvo. Vola bih da se vidimo do kraja avgusta, dok ste tu još jednom. Ja bih također. Najmanje, da, bilo bi lepo. Ali interesantno je da ljudi odlaze sa dve ideje. Neki odu sa namerom da se nikad više ne vrate, neki odu sa nadom i željom da se nekad ipak vrate, jer ovde imaju pre svega svoju porodicu. Kom ste mišljenju bliži trenutno? Pa ne znam, ja živim tamo 30 godina. Znači, ja sam došla ipak kad sam bila mala i mlada, tako da sam navikla na neki tamo život, ali nikad ne bih mogla da ne dođem u Srbiju, tako da ja volim jedan period ovde da provedem jedan tamo. Je to najbolja varijanta, da se bude malo tamo, malo ovde? Za mene jeste, za neke ljude nije. Pa neki ljudi nemaju ni da plate kartu, to moramo da kažemo. Neki ljudi nemaju po 20 godina da plate kartu do Srbije. Ali neki ljudi su se i vratili. Da. Ali neki ljudi su se i vratili. Ja znam i ljudi koji su se vratili da žive ovde, pogotovo u zadnjih nekoliko godina. Ali znam isto tako ljude koji su nastavili da žive svoj život tamo. Ja sam još uvek u nekom duplom životu, što bi se rekla. To je najbolje. Da. Tako je najbolje. Mnogo hvala što ste nam došli. Hvala vam puno što ste. Dobro posao radite. Hvala što čuvate naš jezik tamo i da se vidimo još. Hvala vam najviše. Dok ste u Beogradu. Miljana Ristić, Srpska televizija u Torontu. Razne stvari rade naši ljudi preko granica. Nekad smo ljuti na dijasporu, kažemo, a što niste bolje organizovani, što ne lobirate više za našu stvar. Onda shvatimo da u stvari postoje divni pojedinci koji rade maksimalno. Ne sad samo da bude to. Njima sličnih još više.